U javnom sektoru postoji problem koji se odnosi na kadrove. Nedostatak školovanog kadra, posebno iz tehničkih i informatičkih oblasti, je evidentan u većini javnih preduzeća i ustanova u Valjevu. Način dobijanja posla i niske plate su glavna prepreka da mladi sa završenim tehničkim fakultetima ostaju ne samo u Valjevu, nego i u Srbiji. O tome govori zamenik gradonačelnika Dragan Jeremić, koji ističe da se u svakodnevnom radu osjeća nedostatak ovakvog kadra, što ostavlja negativne posledice na realizaciju poslova i napredak samog grada. Stoga grad podržava realizaciju projekata koji će pomoći usavršavanju mladih u oblasti modernih tehnologija. Kao jedan od konkretnih koraka, Jeremić navodi podršku rada Starti centru, kao i formiranje međuregionalnog obrazovnog centra u saradnji sa vladom Srbije i Slovenijom. Mi imamo kadrove koji su navodno školovani za te struke, ali o toj struci mnogo malo znaju. Nažalost, fabrikovanje kadrova je enormno i to ne valja. To ne valja i pokazuje se kao loše, ali šta mi tu možemo, to je tako kako jeste. Mi treba da te ljude, već koji imaju neke osnove, da dobučimo, da nauče ono što treba gradu i što treba uopšte gradskim i javnim preduzećima, što treba i privatnim preduzećima, i da dođu određenog nivoa znanja, da mogu da budu koristiti sebi, a i drugima. To je suština. Uopšte, kad hoćemo da pričamo o nekom razvoju grada i uopšte razvoju nekih gradskih sredina u Srbiji, uglavnom krećemo od mladih i ja sam to davno rekao, grad koji ne bude počeo da, prvo, da zadrži svoje mlade ljude u okrilju svog grada, a drugo, da počne da dovodi mlade ljude iz drugih sredina, taj grad će umreti. Srbija je definitivno u problemu što tiče samog tog nataliteta, priraštaja, i postajemo sve starije država i te ono što je intencija bila, bar moja, nekim pokušajima kroz neke projekte koje sam insistirao da se podrže, i upravo ta, da probamo da stvorimo neko okruženje, da mladi ljudi ovde steknu određene znanja i da sutra imaju neki motiv da se vrati u Valjevo. To je osnovna stvar. Znači, samog Startita, to je jedan sjajan projekat koji je započet u Beogradu i Valjevo je to zdušno prihvatilo i mi kao grad smo podržali to tako što smo im omogućili da prostor u kome su oni sada i omogućili da oni tu nesmetano rade i da pokušaju da naprave neku novu vrednost i da tehnološki obuče što veći broj građana grada Valjeva. Informatički, naravno. Ono što je naša, kažem, intencija da to razvijamo u što većem obimu, s obzirom činjenicu da znamo koliko je skroman potencijal u smislu edukacije, nauke i svega ostalog, mi ćemo gledati da to radimo što permanentno i da probamo da ujedno razvijamo i da dovodimo i ljudi koji će moći da edukuju druge ljude, jer to je isto problem. Problem je da se bilo kod mladih ljudi koji završi neki visoko rangirani fakultet u Srbiji vrati u Valjevo. Pričamo o ETF-u, pričamo o PMF-u, informatici, pričamo o fonovoj informatici, pričamo o računarskom fakultetu, tehničkom fakultetu Novi Sad. Teško ti, ti mladi ljudi koji završe te fakultete, teško se vraćaju u grad, obično idu preko. Naša intencija je prvo da vratimo bilo koliko, uz ovaj Startit projekat MOC-a koji mi guramo i koji konkretno treba da bude jedan temelj baš tog te naučnog dijela vezano s softversko inženjerstvo, da se u tom objektu razvije jedan nivo edukacije kako bi deca mogla više da nauče u tom ustanovi nego što mogu uredano školovanje. I od mlađih se kreće. Ja mislim da mi ne možemo kao grad da se takmičimo sa nekim velikim gradovima u smislu da držimo najbolje, jer najbolji imaju najbolje plate i oni idu iz Valjeva, ali da zadržimo bar one koji su kvalitetni i koji ne treba da idu iz ovog grada i koji treba da doprinesu da se ovaj grad razvija. I to nam je intencija i zato smo i, kažem, prihvatili taj Startit i zato guramo emocije i još neke projekte i čak ako budemo uspeli da idemo neki fakultet renovirani u Valjevu sa nekim svojim centrom koji će nam pomoći pre svega sa stručne i naučne strane i edukativne, da dovede svoje profesore, da to što uspešnije i što bolje razvijemo. To je naš cilj i mislim da tog cilja ne treba odustati. Još jednom napominjem, grad koji počne da dovodi mlade ljude u svoje okrilje će ostati živ, oni gradovi koji to ne budu uspeli, bit će mrtvi, to je to. Kada možemo očekivati početak rada međuregionalnog obrazovnog centra? Ministar Šarčević je na prilikom rasprave oko dualnog obrazovanja, oko zakona, jasan izričito bio da u Valjevu to treba da živi što pre. Ja se nadam da ćemo do kraja nedelje, početkom sledeće, raskrstiti te neke stvari koje su bile formalno pravno problem i čekamo još neke odgovore Slovenaca i mislim da bi do kraja godine već krenulo u realizaciju. Projekat je dvogodišnji, da se razumemo, dve fiskalne godine, nije čak i predviđeno za vaše godine, tek sledeće, tako da nigde ne kasnimo, samo da
neke stvari mi ovde još odradimo i da još se usaglasimo sa slovenačkom vladom i to je sve. Znači, tu nema nekih velikih problema. Naravno, ne bi bili mi grad Valjevo kada je bilo opstrukcije oni koji ne razumeju određene projekte, ali nadam se da će dobra volja i pamet ipak prevladati, da će Valjevo dobiti jednu vrlo presnu instituciju, prvu u Srbiji, i ona sutra možda bude vrlo ozbiljan temelj jednog novog načina obrazovanja, ne samo u Valjevu, nego i u Srbiji. Ja kažem često da Valjevo ima najbolje srednje obrazovanje, baš po mojim shvatanjima, čim ja moju djecu ni po koju cenu ne bih vodio van Novog Grada, što će sticanje znanja u osnovnoj i srednjoj školi, onda je valjda to jasan parametar da ja tako zaista i mislim, a ne da moje djece studiraju preko inostranstva, ja hvalim Valjevo, ne, oni su nikad u životu, znači ne pada na pamet da ja trenim da je beogradsko srednje obrazovanje lošije nego valjevsko, i to je i u aspektu i obrazovanja i bezbednosti svega onoga što čini život deteta u jednoj sredini dobrim. I zato mi je stalo da Valjevo napreduje, stalo mi je da Valjevo ide dalje i da Valjevo i dalje bude dobro mesto za život. Ukoliko negde zastanemo i zaista uzustemo se ovo, samo ćemo mi snositi odgovornost, a ja verujem da u toj koloni biti neću. Kakva je situacija na tržištu rada u IT oblasti, najbolje govori podatak da u kompanijama imamo oko 45.000 zaposlenih, a neophodno je još između 15.000 i 20.000 novih IT stručnjaka. Na aktuelni konkurs za prekvalifikacije u IT sektoru u prvih nedelju dana prijavilo se više od 4.000 građana za 900 mesta, saopštila je Vladina kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Konkurs će biti otvoren do 5. novembra, a građani koji žele da se prijave za obuku za rad na poziciju programera to mogu da učine na internet sajtu IT obuke. Pravo učešće imaju svi punoletni građani sa minimum srednjom stručnom spremom. Obuku koja se sprovodi kroz program Ujedinjenih nacija za razvoj u Srbiji do kraja godine trebalo bi da završi oko 900 polaznika. Ovaj program je pokrenut sa ciljem obezbeđivanja kadrova za industriju programiranja koja u Srbiji raste oko 20% godišnje i može da zaposli više programera nego što ih ima na tržištu. Procene su da u ovom času na tržištu rada nedostaje između 15.000 i 20.000 stručnjaka iz ove industrije. Prekvalifikacije u IT sektoru nastavak su pilot projekta pokrenutog na predlog Ministarskog saveta za informacione tehnologije i inovaciono preduzetništvo, u okviru koga je do sada 100 građana obučeno za rad na poziciji junior programera. Rezultati ove obuke su da je deo polaznika već pronašao zaposlenje, dok 70% njih pohađa stručne prakse u velikim IT kompanijama sa ozbiljnom perspektivom da se zaposle. Mesto gdje Valjevci mogu dobiti početno znanje i obuku iz ove oblasti je Stati centar. On je uz podršku grada otvoren u aprilu ove godine kako bi, kako je naglašeno na otvaranju, Valjevcima pružili besplatne kurseve programiranja i edukaciju iz internet preduzetništva. Na samom otvaranju jedan od osnivača Stati centra Vladimir Trkulja je istakao da im je namera da što veći broj ljudi nauči da programira, da uđe u IT i počne da kreira svoje biznise, odnosno da napravi svoje internet kompanije koje će prodavati proizvode na globalnom tržištu. Na otvaranju je prisustvovala i državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić, koja je istakla da su mladi u Valjevu dobili priliku da unaprede svoje znanje i samim tim gradu u kojem žive, jer se kroz ovakve projekte smanjuje broj nezaposlenih mladih ljudi. O tome kako funkcioniše Starti centar za skupštinsku kroniku govori Vladimir Radosavljević. Prvo, mi smo okupljeni u organizaciji Revolucija, to je jedna neformalna zajednica ljudi koji se bave IT-om u gradu. Dakle, imamo našu konferenciju koja traje već 3 godine i za mjesec dana će biti naša 4. konferencija. Između ostalog, naše konferencije smo upoznali ekipu, ako smijem tako da kažem, CICT organizacije, čiji je projekat bio otvaranje Starti centara po Srbiji. Glavna misija Starti centara je bila, to jest kada se ta ekipa formirala, oni su rekli, hajde mi do 2020. godine uspemo da edukujemo 100.000 ljudi. Mi smo se prepoznali u njihovoj inicijativi i rekli smo, hajde mi ćemo to podržimo i u našem gradu da ostvarimo taj projekat. Eto, to je neka bila inicijalna kapisla za otvaranje. Posle toga kako teče dalje? Teče dalje da pre godinu dana jurili smo prostor da nađemo, tražili smo prostor u gradu i onako obilazili smo sve mogućnosti. Jedan od nazovi uslova je bio da nama partner u tom projektu bude grad Valjevo. Kroz, ja mislim, 3-4 mjeseca, možda i 5 mjeseci smo uspeli da napravimo partnerstvo sa gradom i da nađemo prostor. I onda smo krenuli adaptaciju prostora da bismo tek aprila ove godine otvorili Starti centar Valjevo i krenuli sa radom. To je neki prvi korak.
I kako funkcionišete? Šta se podrazumeva? Znamo da ljudi kod vas dolaze na obuku, da ima prostora za decu, za mlade, za starije. Kako tačno funkcionišete? Funkcioniše tako da mi imamo ta tri modela glavne noseća u Starti centru. Prvi je da radimo besplatne obuke, odnosno radionice ili besplatne kurse. Dakle, na primjer, mališani u razdoblju od 8 do 12 godina žele da nauče kako da programiraju ili bar da steknu veštine kako da razmišljaju da nauče da programiraju. Oni su kod nas već 4 puta prošli takve kurse gde mi nađemo predavače koji će da izvolontiraju i da im prenesu to znanje. To je prva stvar, to je kad su najmlađi u pitanju. Onda imamo taj neki, da kažemo, srednji nivo, to jest kada obučavamo ljude da prvi put uplove u svet, na primjer, web dizajn. E sada, kada kažem primjer web dizajna, taj primjer može biti oslikan na različite druge vrste edukacije, može biti marketing, može biti čak i online mediji, može biti programiranje, može biti web dizajn, zaista postoji, to je jedan, rekao sam već više puta, onako okejan mogućnost, tako da mi pokušamo da one najbitnije stvari koje možemo da prenesemo uz volonterizam određenih predavača iz grada, napravimo kvalitetan kurs koji će dovesti do ključnog efekta i ono najbitnije možda treće je stvaranje te homogene zajednice u gradu koja zajedno funkcioniše i kroz svakodnevne aktivnosti i rad u centru. Gde razmenimo znanja, gde smo jednog inovativnog modela edukacije, neformalnog, dakle nismo klasičan vid kao recimo ustanove fakultete i slično. I, na primjer, nama su predavanja četvrtkom u 7 sati, ono su neformalna okupljenja. Dakle, koga interesuje tema određena koju mi plasiramo, on dolazi kod nas da isprati ili da stekne svoj kontakt, da nauči nešto i da kasnije implementira to svoje znanje. Znam na samom početku da je na otvaranju i kasnije na tim nekim, da kažem, prvim nedeljama da je bilo veliko interesovanje. Da li ono još uvek? I da li je veliko interesovanje. Mislim da je ovako imamo podršku grada, matična organizacija, rekao sam iz Beograda, CCT, trenutno u prostorima Starti centra se realizuje kurs da imamo 20 ili 25, čini mi se, aktora koji uče da web dizajniraju. Imamo svaki nedelje jedan vid predavanja. Stvorili smo već jednu ekipu od 5 ljudi, 6 koji non stop sa svojim firmama i kompanijama rade zajedno sa nama. Uspeli smo zaposlimo 2 osobe za sada, što je onako jedan prvi veliki benefit, znači ovo što smo radili je dokazano i širimo se, ono stop sve više. Kako funkcionišete u tom smislu finansiranja? Pa, to je onako sad, u okviru starti projekta, koje je bilo obezbeđeno za prvih godinu dana, mi ćemo se potruditi da napravimo da ovo postane isplativo, samo po sebi. Međutim, pošto smo svi aktori koji se nalaze unutra zapravo volonteri, od predavača do svakog ko dolazi da drži bilo koje predavanje, da ima ko sedi sa nama, mi je sada taj model gradimo. Dakle, mi nemamo model da ćemo sad u Starti centar sigurno napraviti neki veliki novac, ali definitivno ćemo da radimo na tome da mi postanemo samoodrživi u narednom periodu. Kakva je situacija u našem gradu po pitanju upravo stručnjaka iz ove oblasti? Znamo svi kada se priča o tome da se kaže tu uvek može da se nađe posao, tu treba kadra, tu ljudi treba da se školuju. Kakva je situacija kod nas u gradu? Pa mi još kad smo prvi put napravili konferenciju pre 2014. godine, mislili smo jedna od tih vodećih ekipa u gradu koja će reći kao, kako smo mi pametni, mi smo sve znamo. Onda smo suočili veoma brzo da znamo da naš grad ima toliko kapaciteta da smo mi samo jedan mali segment, jedan mali ključ. Kada pogledate sve institucije koje postoje u gradu, a da ne govorimo o freelancerima ili pojedincima koji nisu deo te institucije, naprimjer, volim da postavim taj sklad, da kažem, deca kad su mala krenu u podružnicu, što je nekad bio integral. To su već neka naprednija znanja matematike, pa sad već i računarstva informatike. Nakon osnovne škole, gde već se uvodi, sad sistemski se već uvodi, jel da, obrazovanje za informatike, imate opciju da valja opet jedan redki grad, ako ima specijalni smer, valjarskoj gimnaziji, gde opet dolaze ljudi koji se bave svako malo naprednim znanjem. Pa onda alternativa toga, već postoji i Petnica koja je nadaleko čuvena, svetski prepoznatljiva i na kraju možete da dobijete i na Univerzitetu Singidunum, imate IT smerovi i na VIPOS-u koja je, mislim, pre par dana postao akreditovana institucija za master studije. Dakle, mi generalno i kroz same institucije, naravno, i kroz Starti centar koji je malo tako neformalnija, bar institucija kako mi želimo da postane, imamo dobru infrastrukturu.
To je jedan segment. U gradu postoje druge kompanije, privatnici, privatni biznisi koji se bave i robotikom, i računarstvom, i informatikom. I mislimo da je naš grad dobro pozicioniran, ali da nedostaje još dosta kapaciteta koji mogu da se iskoriste. I upravo je tu vaša uloga, a pre svega obično svijek počinje od mladih, od dece. Tako. Koliko su oni zainteresovani, koliko žele da rade, koliko imaju znanja i šta ih sve interesuje? Pre neki dan sam baš podelio jednu fotografiju gde sam rekao da kod nas u Starti centru ljudi dolaze po pola sata ranije, oduševljeni način na koji se kursevi kod nas provode. E tako je sa mališanjem. Oni jednostavno dođu kod nas i nauče da naprave igricu. Znači, oni ne dolaze kod nas da igre igrice ili kako većina nas radi, kako da je napravi. I njima je to jako veliki motiv i već dobijemo konstantno pitanje njih i od roditelja kada će biti nastava kursa. E sada, problem je što su naši kapaciteti limitirani u ovom trenutku i mi mislimo da smo sa ovako malo uradili zaista puno, jer smo napravili bum, da smo alarmirali ceo grad i da imamo dosta potražnje sa te strane, kako od mališana, tako i od njihovih roditelja da se to nastavi, da što pre oni pravi kompleksniji projekt ili programe što god. Koliko sam razumela, kod vas će imati mjesta i za one nezaposlene, da bi se prekvalifikovali, da bi ko bi ima neka znanja ili interesovanje, da bi možda u toj oblasti mogao sebe da pronaći. Tako je. Generalno mislim da je strategija države, čini mi se da je strategija države u nekom narednom periodu, da se što više ljudi uključuju taj digitalni proces. Jedna od tih stvari je da se određeni projekti verovatno sprovode i kod nas Starti centru. Mi ne možemo sad odjednom da kažemo sva dugoročna rješenja, jer mi trenutno razmišljamo, hajde vidimo koji je trenutan problem i kako da ga rešimo kod nas Starti centru. Naravno, kapaciteti za prekvalifikaciju traže jedan strukturno dobro postavljen program koji bi mogao da se realizuje, da bi mi znali koja je potreba tih ljudi, recimo, da bi se naknadno njihovi kapaciteti iskoristili, recimo, u gradu, mi moramo prvo dobro da ih saslušamo i da na osnovu toga donesemo i kažemo, evo, ovo je rešenje, ovo je program koji možemo da sprovedemo. Recimo, uhodani putevi edukacije deci ili nezaposlenih lica su jedan način kako mi kroz kurseve možemo da realizujemo. U momentu imamo 50 ili 100 ljudi koji žele pohađaju naš kurs, a nemaju za njoj tim, mi moramo da napravimo program kvalitetan koji će dođe da zaista to što radimo bude relevantno kasnije i da oni mogu to da urade, to je da se zaposle. I da, definitivno će biti i mislim da ćemo već prve realizovati krajem ove godine. Početi sa realizacijom krajem ove godine, od decembra, da me ne uhvati sad za reč, sigurno. Ko su sve predavači, odakle ti ljudi dolazi? Su to iz Valjeva, iz Beograda, kako ih obezbeđujete? Imamo dva modela. Prvi model je da lokalni predavači, znači predavači koji dolaze sa teritorije Valjeva, su zapravo ljudi koji su ili uspešni, dakle imaju iza sebe neki rad u vidu postavljanja svoje kompanije ili su već predavači na nekom fakultetu, da sad ne imenujemo imena niko od njih da ne bi napravili neku razliku. I drugi model je da u saradnji sa CSI tim iz Beograda dobijemo predavače koji su iz velikih svjetskih prepoznatih kompanija poput Microsofta, Nordiosa i sl. Dakle, to je kombinacija. Cilj nam je da napravimo kvalitetne teme koje će u našem okruženju imati taj efekt kada neko dođe i kaže, ok, ja predajem razvijenje aplikacije za mobilne telefone, mi imamo ciljnu grupu, odnosno ljude koji žele da dođu i koji to zaista mogu da nauče i koji mogu da uz pomoć takve osobe kasnije ili se zaposle i da prošire svoje znanje. Dakle, to je nekako, ne želimo da sad striktno formulišamo, ovo su naši predavači, nego više se baziramo na slušanju, kako naš grad diše i dajemo rešenje u sklopu toga. Koja je vaša uloga, da kažem, svi znamo kakva je neka situacija u Valjevu i u javnom i u privatnom sektoru po pitanju plata, zapošljavanja, šansi i ostalog. Sa druge strane, znamo da su stručnjaci iz ove oblasti veoma traženi, posebno ljudi koji znaju da rade svoj posao, da oni manje ili više nemaju motiva da budu u Valjevu ukoliko bi radili u nekoj od ustanova institucija, da većinom odlaze ili za Beograd, pa čak i iz cele Srbije. Gde je vaše, da kažem, tu mjesto u jednoj takvoj situaciji gde bi mogao da se napravi, da kažem, neki sklad, da dobijemo neke kadrove koji su na određeni način kvalitetni, a koji bi ostali pre svega u gradu i samim tim sebi obezbedili posao, a bili korisni zajednici?
Tu su zaista malo više odgovore. Prva stvar, zato što razvojem interneta, vi danas imate stolicu koja kaže radite putem interneta. Dakle, možete raditi i sa Zlatibora, i iz Kambođe, iz Valjeva, Japana, malte ne sve jedno, ako vi taj posao možete raditi putem interneta i definitivno ne možete zaustaviti ljudi ako oni žele to da rade. Jedna stvar je, mi prvenstveno, kad smo otvarali Sartre centar, mi smo se povukli iz Beograda i rekli smo, e, mi dolazimo u naš grad, mi volimo naš grad, mi ćemo da edukujemo naš deo ljudi, mi ćemo da trošimo svoja znanja i mi za uzvrat nećemo tražiti ništa od toga. Dakle, mi to radimo lično mi na dobrovoljnoj bazi i volontiramo svakom. To je onako cilj, zašto smatram da će ovaj projekat da uspe. Mislim, on već uspeva punim kapacitetom, bar mi tako doživljamo. A što se tiče kadrova koji su neophodni ili gradu, ili Srbiji, ili bilo kojoj sredini, mi možemo uvek samo, kao što sam i rekao, dati problem da rešimo kada imamo neki cilj i kada znamo čemu težimo i da bi jednostavno, ne samo kao grad, nego Sartre centri po Srbiji izdigli bukvalno nivo preduzetništva, zvanja i inovacije i približili ljudima koji možda sad nisu imali toliko prilike sa susretima da kažu, he, da li znate da je prosečna plata programera u IT kompaniji u Srbiji 1450 eura. Ja znam da je to visoko primjenje za neku prosečnu valjicu i znam da je jako teško da to neku valju dobije, ali to je negde čak i u Srbiji postalo standard, verovatno ili ne. Mi ćemo biti jako srećni ako za godinu dana znamo da smo jednu takvu ili dve ili pet ili 55 ljudi baš u to uputili. Bićemo još srećniji ako smo se mi povukli iz Beograda i došli otvori Sartre centar u Valjevu, da ljudi ostanu u našem gradu, da nema potrebe da idu ni u Beograd, ni u Japan, da odlaze iz našeg grada. Jer cilj jeste da se drže ljudi u našem gradu. Ja iskreno mislim da je naš grad najlepši na svetu i zato smo to. Za obrazovanje, kakve su šanse u Valjevu u ovoj oblasti? Odlično. Ja mislim da je to, da je upravo Sartre centar napravio tu razliku kombinacija neformalne sa formalnom edukacijom. Ljudi nekako, bar iz našeg milija, kada razgovaramo s njima, znamo da kada odlaze na fakultete, odlaze sa nekom dozom, eto, želimo da učimo nešto, ali nekako nisu baš onako najviše zainteresovani u svakom momentu, za svaki predmet ili za, možda i sad, možda sad i trenutak i nije najbolji, ali ovo što mi radili, što smo probudili njima da ih motivišemo, prva stvar, da nije obrazovanje, odnosno edukacija, da ne mora biti onako za ocenu. Ili da je primjenjivo znanje danas, evo podatak koji ću reći, na primjer, da ja mislim da 50-60% programera zaposlenih za ono primjenje koje sam malo pre rekao, uopšte nema završen tehnički fakultet. Dakle, mi živimo u jednoj eri koja je na svetskom nivou, srpskom, a mi smo da postavimo u Valjevu, ne zavisi vaša diploma od fakulteta, nego od primjenjenog znanja. Dakle, ako vi znate programirate veoma kvalitetno, vas je svaka velika kompanija da uzme. Mislim, zaposliće vas kod sebe, to je definitivno. E, sada, ali opet sad ne treba izgubiti tu nit koju edukacija, disciplina, predavači nosi sa ovom univerzitetima, nego baš mislim da ta kombinacija jednog i drugog dovodi do rešenja. Tako da, uz one institucije koje sam malo pre spomenuo, do sada mislim da smo na dobrom putu kao Valjevo. I upravo i revolucija koju vi organizujete je upravo i daje taj jedan, da kažem, ostvaruje taj cilj, pre svega za animiranje mladih ljudi. Tako je, za animiranje mladih ljudi, ali bukvalno smo pokrenuli lokalnu zajednicu, probudili smo je, mi to sad nazivamo u ovoj kampanji digitalno buđenje grada. Pokušat ćemo da umrežimo što više institucija, što više ljudi, da će nam na sledeću konferenciju zaista jedan od najeminentnijih predavača zemlje i mi mislimo da taj impuls koji mi kao i revolucija ostvarujemo da je za sad daje efekat i kroz projekte, ali će buduće, nadamo se, razviti mnogo krupnije i mnogo veće projekte. Tu vam je potreba i neophodna saradnja grada. Šta očekujete od njih dalje? Prvo, mi moramo da kažemo da pre godinu i pol dana, možda danas lakše pričati kada imamo Sartre centar i kada smo ga napravili, pa je sad onako na pamet veoma lako izgovoriti bilo šta, ali kada smo bili u problemu, kada nismo imali svoj prostor, grad nas je podržao. I mi imamo jednu veliku zahvalnost prema gradu zbog toga, zato što je grad stao uz nas, stao uz našu misiju, naš projekat i rekao je ok, mi smo zajednički partneri, radimo zajedno narednih godina i 4 godine, vidjet ćemo svi zajedno rezultate i mi ćemo to opravdati definitivno. Mi znamo koji su ciljevi i znamo kako to postižemo. Ali lično smatram, to je zaista sad lično moj stav, znači ne sad stav kompletnog organizacije revolucije, da grad možda treba više se uključi, jer naši kapaciteti mogu da budu znatno veći. Smatramo da
da je gradu to neophodno, da su infrastrukturne stvari, da imamo dosta, ne znam da kažem, kvalifikovanije, nego da kažem, ljudi iz oblasti IT-a koji mogu da primjenju svoje znanje na svoje državne institucije, na neformalno, na bilo koju instituciju u gradu, da li ona državna ili ne, i da taj impuls tih ljudi treba da nosi grad u budućnosti, jer vreme u kojem mi danas živimo i vreme koje nama dolazi, to nam je neophodnost, to je definitivno stvar. Danas svi rade preko smartfona, preko laptopova, ali mi moramo da znamo da radimo preko tih stvari, zato mislim da u principu mi kao i revolucija, da, mi ubrizgavamo taj impuls gradu, ali mi mislimo da taj grad zaista treba da naš grad još više stane uz nas i da mi kroz i revoluciju, startit, kroz bilo koji sljedeći projekat koji budemo realizovali, budemo strateški mnogo veći partneri da realizujemo mnogo krupnije korake. U nekoj direktnoj komunikaciji sa zvaničnim predstavnicima grada vidite li volju? Da li su oni ušte prepoznali značaj, kapacitet toga što vi radite i da li vidite volju da vam budu partneri u nekom većem objemu? Mi toliko radimo da zaista ne stižemo da postignemo prvo sve sastanke. Jedna stvar je da, bitno nam je to što smo podržali u Starti centar. To je onako ključ. To je ipak za naš grad ili za mnogi gradovi u Srbiji, verovali li ne, krupan korak. Nisu svi gradovi u Srbiji podržali i mnogi su prevarili što to nisu podržali, pa sad drugi gradonačelnici, drugi gradovi odlaze u Startit, ne bi li se otvorio. Dakle, kod nas ipak, mi smo imali tu inicijalnu kapitalu, grad kaže, e, to je dobro. To je dobro, vaš plan je super, vi to radite. A sad za krupnije korake, zaista da napravimo ne jedan, nego možda pet ili više sastanaka i da konstantno budemo u komunikaciji sa gradom i da kažemo, hej, ovo su neke stvari koje možemo promeniti, na ovim stvarima možemo delovno zajedno. Iskreno govoreći, nisam neko, ne govorim da nama grad ne pomaže, nego njim je sad u ovom trenutku organizacija konferencije, Starti centar, druga i revolucija, ima dosta aktivnosti koje mi planiramo da sprovedemo i jednostavno da bi se to uklavirilo ili kako bih rekao ukomponovalo jedno ili drugo, potrebno je malo i vremena da se ove stvari stabilizuju ili u našem opusu tipa ima 10 neformalnih predavača, ipak smo mi neko ko nije naučen, nismo mi baš preiskusni da vodimo tako lako 10 predavača, 50 ljudi na kursu, 30 dece, to sve obim posla sa kojima se i mi prvi put susrećemo, tako da verujem da će grad u budućnosti zaista kroz našu komunikaciju nas podrži na mnogo krupnijim projektima, ne od Starti centra, nego generalno koji su neophodni za funkcionisanje grada. I za sam kraj rekli ste otprilike ćete vi 4 godine funkcionisati u Valjevu. Koji je to neki cilj i gde želite da vidite Starti centar, sa kakvim rezultatima? 100.000 ljudi edukovanih na naš način, sa primenjenim znanjem. Ali u Valjevu. Pa mi smo deo tog od 100.000 ljudi, ako to može da uradi na organizaciji iz Beograda, smo mi njihovi partneri, da li ćemo mi uraditi 2 ili 2.500 ljudi, koji ćemo mi za svih 2.500 ćemo stanemo da kažemo ovo su ljudi sa kojima smo mi podelili naše znanje, apsolutno besplatno, i ako mi tim primjerom pokazamo da naša Srbija ili naš grad treba da ide napred, mi ne vidimo nijednu veću ili lepšu satisfakciju od toga. Ostanak mladih u gradu i njihovo obrazovanje je prioritet za ovu vlast, kaže gradonačelnik Slobodan Gvozdenović. Mi ćemo raditi sve da od Valjeva napravimo lepo i kvalitetno mesto za život. Ono što je najbitnije, za zadnjih nekoliko meseci smo napravili zaista krupne korake kao gradska vlada, koja po meni ima i energiju i jedinstvo, što je najbitnije. Te dve stvari su jako bitne da radi za dobrobit građana i u onom pravcu koji smo zacrtali. Mnogo stvari se izdešavalo u zadnjih par meseci, pozitivnih naravno. Pre svega sastanak 17. septembra s predsjednikom države u Loznici i činjenica da je put M4 ušao u budžet Republike Srbije za iduću godinu, gde je vrednost radova negde oko 35 miliona evra, možda i više, zavisno od trase kojom bude išao. Potom novac koji ćemo dobiti za nastavak cevovoda ka Lajkovcu, Lazarevcu i Mionici, novac koji ćemo dobiti za nastavak radova na izgradnji kanalizacione mreže u turističkom mestu Divčibari. Isto tako, kupovina industrijske zone je jedan krupan korak, rekao bih da je to prva industrijska zona koja je kupljena od 2000. na ovamo. Ne možemo fabriku Stefil uračunati u pravu industrijsku zonu, jer je to jedan prostor i kompleks koji je pravljen za jednu fabriku drvno-prerađivačke industrije. Ona jeste bila u bivšoj Jugoslaviji zaista jedan gigant i renomirani proizvođač. Ovo je prvi put kupljena industrijska zona, znači 20 hektara, ne računajući 2000. one 2001. druge, one priče o biznis inkubatorima i slično, koje su naravno propale. Krenut ćemo agresivno u opremanje industrijske zone, najprije ćemo
uraditi urbanistički plan, on je već počeo da se radi i imamo čvrsto obećanje predsjednika Republike da će jedan krupan investitor iz oblasti metaloprerade ili fabrika za preradu voća i povrća doći ovdje u Valjevo. Naravno, kontaktiramo i sa drugim poznatim i značajnim biznismenima u Srbiji, lično ja sam kontaktirao, da ne licitiram sad i ne spominjem imena, reću vam da ekskluzivno da je to u suštini i najjači biznismen u Srbiji koji uzgred budi rečeno gradi Hilton, Hotel Hilton u Beogradu, pa ćete shvatiti o čemu se radi. Imamo dogovore da dođe ovde, da podgleda pre svega šta bi bilo interesantno ovde u Valjevu da smesti u industrijsku zonu, ali isto tako je interesantan i ovaj podbranski deo koji je predviđen za turizam ispod brane Stuborovni, koja poslije 30 godina gradnje treba da da prve rezultate i prvu zaradu za grad i za javno preduzeće Kolubara Rovni.